A manifestacija čini se nikad dosta. 3. i 4. oktobra će se na Novosadskom štrandu održati novi festival pod nazivom Štrand Fest. Šta sve posetioci u okviru njega očekuje, a kako možete postati učesnik istog, raspitaće se naša Milena Dragović. Milena, dobro jutro. Dobro jutro Sanji, dobro jutro svim gledalcima jutarnjeg programa. Evo, leto nam se polako bliži kraju, ali to ne znači da je i kraj manifestacijama koje su se ove sezone održavale na omiljenoj gradskoj plaži. Kao što si rekla, 3. i 4. oktobra očekuje nas Štrand Fest i kako kažu organizatori, na njemu će biti predstavljene sve vojvođanske vrednosti. A šta pod tim podrazumevaju, razgovaramo sa mojom sagovornicom Milanom Krstin, portparolkom ove manifestacije. Milana, dobro jutro. Evo, za početak, 3. i 4. oktobar, ponovo se vraćamo na Štrand. Šta sve posetioci očekuje? Dobro jutro pre svega. Pa tako je, Štrand Fest biće mesto zapravo gde će se završiti ili, da kažemo, zaokružiti ta letnja sezona i turistička sezona u Vojvodini. To će biti mesto gde će se predstaviti sve turističke organizacije iz različitih opština iz Vojvodine, koje će predstaviti sve svoje velike manifestacije i jednostavno sumirati utiske, dakle, kako je prošlo ovo leto. Evo, Štrand je najlepša novosadska plaža i naše omiljeno kupalište, pa red je i da se život na Štrandu nastavi i nakon završetka kupališne sezone, otud i Štrand Fest. To je mesto gde će pored turističkih organizacija biti organizovana i prodajna izložba, dakle svih onih starih zanata, suvenira Vojvodine, hrane, pića, dakle svega onog što dolazi nekako iz naše tradicije. Eto, osim toga, ono što možemo da kažemo da će biti spektakl prve večeri festivala 3. oktobra jeste Vatromet na vodi. To je nešto što će biti prvi put organizovano u Novom Sadu i nešto što je praksa u svim velikim evropskim gradovima, pa otud i prvi put na našem Dunavu i na našoj plaži. Stvarno što nešto do sad nismo videli, a za sve ljubitelje hrane vi takođe organizujete jedno posebno takmičenje. Tako je, to je takozvani trofej Novog Sada, to je takmičenje kuvanju riblje čorbe i mi ovom prilikom pozivamo sve zainteresovane da nam se pridruže. To je takmičenje gdje se prijavljuju ekipe na našem sajtu, na sajtu festivala Štrand Fest, dakle postoji prijavni list koji se ispuni, postoje neke propozicije sa kojima svi takmičari moraju da budu upoznati, a ono što mi kao organizatori obezbeđujemo jeste pre svega takmičarsko mesto koje podrazumeva sto i klupe za 8 takmičara, međutim ekipa može da broji manje ili više članova, nije bitno, pravo prijave imaju svi zainteresovani. Tu postoji i kotizacija od 4.000 dinara koja se uplaćuje, ali mi svake nedelje pripremamo različite akcije za sve zainteresovane. Otud je potrebno da prate sajt našeg festivala ili Facebook stranicu. Biće tu neke razne pogodnosti, recimo za ženske ekipe, samo ženske ekipe, pošto znamo da su domaćice ipak malo iskusnije i bolje kuvarice, ali su stidljive kad je reč o takmičenjima. A motiv više za sve ekipe mogu da budu veoma vredne nagrade. Pre svega veoma vredne robne nagrade, ali i novčane. Prvo mesto osvoje 50.000 dinara, drugo 25.000, a treće 15.000 dinara. Atraktivne nagrade, da li mogu da se prijave i iskusni i amateri, da tako kažem, u pravljanju riblje čorbe? Tako je, mi ne zalazimo u to koliko ste iskusni kuvari ili niste, zalazimo u to koliko je samo ukusna vaša čorba. To će biti stručni žiri koji će to ocenjivati, koji ostaje anoniman sve do tog samog proglašenja pobednika. I eto, možda što je još bitno da znaju svi zainteresovani, da mi kao organizatori obezbeđujemo sve sastojke za kuvanje te čorbe. Tu su naši prijatelji i sponzori koji obezbeđuju i ribu i začine. Sve te informacije čekaju ih na, ponavljam i dalje, sajtu festivala. Mogu se detaljno upoznati sa nagradama koje dobijaju i sa svim propozicijama. Znači, takmičari samo imaju zadatak da donesu umeće i svoj recept. I dobro raspoloženje, da. Toga će sigurno biti. Milana, hvala mnogo na svim informacijama. Evo, Sanja, možda ideja da se ti i ja prijavimo, stvarno vredna nagrada od 50.000 dinara za onoga ko napravi najbolju riblju čorbu, i poziv svakako svim gledalcima da dođu na Štrand 3. i 4. oktobra, ali da se prijave za ovo takmičenje i pokažu svoje umeće u pravljanju riblje čorbe. Sanja? Može, Milena, ja se slažem. Moramo pre toga samo malo da vežbamo, kao i svi vi koji želite da se prijavite za takmičenje u kuvanju riblje čorbe. Može za početak da krenete sa nekim jednostavnijim receptima, kakve mi uglavnom i nudimo u našoj emisiji.